Skoro sam pitao jednog direktora kompanije, hoću da radimo trening, on kaže hoću. Ali hoću da otpustim pola ljudi. Ja rekao što? Pa kaže nisu mi dobri za prodaju. Ja ga pitam kojim je šef prodaje? On kaže on. Ja pitam šefa prodaje, kaže mi, piši mi šta radiš u toku dana. On kaže, pa radim Excel tabele, radim izveštaje, pričam sa direktorima, radim strategiju, a kažem, gde su ti ljudi? Pa ne, kaže, radim i sa ljudima. Ja kažem, a kako radiš sa ljudima? Pa kao radim. Pa rekao, ko ih mentoriše? Ko radi sa njima? Ko me kucuje na vrata i kažu, šefe, danas sam imao 3 odbijenja, što da radim bolje? Dakle, ako to ne radiš sa njima, nemaš pravo da im daš otkaz. Ako to ne radiš sa njima, nemaš pravo da im daš otkaz. Tebi treba dati otkaz. Šta ste na kraju radili? Pa, bili su bez teksta. Bili su potpuno bez teksta. To je ta istina koja se ljudi plaše. Tako je, to je istina. Tako je. 70% tvog radnog vremena kao menadžer, prodjer, direktor, prodjer, treba se baviš ljudima. Da pomažeš njima da postanu bolji, oni će ti vratiti to kroz ispunjenje kompanijskih planova. Give to get. A direktori se kriju iza Excel tabela kao lekari iza diploma. To ne znači ništa. Ako na tebi ne vidim, neću ti verovati.